Nada Milojević iz Gornje Bele Reke kod Zaječara ima skoro 90 godina, živi u kući koju je sagradio njen pradeda, što bi moglo da znači da ima skoro dva veka. U kući nema vode i struje, a Nada sa socijalnom pomoći od 7000 treba da obezbedi drva, lekove za sebe i hranu za nekoliko ovaca, kozu i živinu. Jedanput nedeljno Crveni krst joj dovozi hranu iz narodne kuhinje. Ovako ni stoka ne živi, babu. Ne živi nikoj. Nemam, tu i brata nisu na bolna, nemam nikoga, ni da me nadzrne, ni da me potraži iz komšije, ne, ali svači si gleda sebe, komšija kano komšija, živim sa svi ljudi, ali više ne sam kadra, pa muka golema. Zbog zime koja je na pragu, baka Nadi najviše treba jedan bolji šporet, jer ovaj koji koristi je veoma star i dimi, pa postoji opasnost od gušenja. Potrebe ovih ljudi u selima su različite, a u Zaječarskom Crvenom krstu nastoje da im izađu u susret i olakšaju im predstojeće zimske mesece. Doneli smo prekrivače, posteljinu i cipele, džempere, odnosno šalove i tako dalje, ono što je potrebno za zimu da im bude što toplije. Oni su inače i korisnici narodne kuhinje. Pored ove podele u planu su još dodatna podrška, sve zavisi od donatora, trenutno smo u postupku čekanja, ali nadam se da će dobiti i određene još džempere i ono što im treba. U Crvenom krstu kažu da će uskoro u selima početi i podela oko 300 paketa sa namirnicama i sredstvima za higijenu koje obezbeđuje vlada Srbije preko Crvenog krsta Srbije.